Od medija je saznao za pomirenje Dalila Dragojević se ponovo pomirila sa Filipom Carem, iako joj je uputio bezbroj gnusnih uvreda. Ona je završila ispod pokrivača sa njim, a tim povodom se sada oglasio njen otac Huso Mujić. Naime, Huso je rekao da od medija čuje da su se njih dvoje pomirili i najoštrije je osudio Dalilin postupak i pomirenje sa Carem. Nisam gledao, nisam video da su se pomirili, ni ne zanima me. Ne znam više ni kako da komentarišem te uvrede, šta vredi komentarisati to. Osuđujem ponašanje, to nije normalno što oni rade. Ja nemam nikakve veze sa tim, ni ja, a ni moja familija, rekao je Huso, pa otkrio kako bi posavetovao Dalilu da je sada u mogućnosti da to uradi. Šta vredi savjetovati, već jesam, ali to ne vredi ništa. Do nje ne dolazi ništa. Ne znam zašto se miri sa njim stalno. Nije nikako dobro. Sramotu još veću dobijam i goru. Sad tek čujem da su se pomirili, a rekla je da to nikada neće uraditi. Car me ne zanima uopšte, to je jedan hohštapler i kriminalac, on svakoj devojci upućuje uvrede. Sili se nad slabim od sebe, rekao je Huso. Huso je istakao da ne bi došao da podrži Dalilu nikad bi osvojila Beograd. Planirao sam da dođem u Beograd kada je bila prva tužba, ali sada nema potrebe da dođem. Ne bih došao da podržim Dalilu ni da osvoji Beograd, a kamoli prvo mesto. Neću doći ukoliko Dalila bude u finalu. Car joj je važniji i od oca i od majke. Da su mene pitali ona ne bi ni otišla u reality, rekao je on.